igraj. Nema veze. Bojka, igramo, nema veze. Ajmo, šta? Veš. Alo. Bravo Galiću, bravo Galiću. Bravo Galiću. Ajde. Sve kontrolu.
ofsajda, kakav ofsajd je. Izvini da ajde, koji ofsajd si video, majke? Samo onaj neodlučni, znači, hoće na loptu, neće na loptu. Ajde, bre, evo. Thank you.
Sad sam komentarista, nema ni pece, ni nikoga je. Dva. A bez veze primislim, oba dva gola bez veze. Ovo je drugi gol, ovo je neodlučno, ovo će odneće loptu da uzme dvojka naša i... Loše, gledao sam bio protiv Poštara, prvo poluvreme, bilo baš tako. Da. Lep gol dao, lep šut. Ali imao dobro levo. Ovde s desne strane, levo mu sam, onaj tamo dalji ugao. Nije mogu omandovati ni pod raz. A Vujica centar šut s desne strane. I preskoči lopta sve i Vujica tamo pođe od iste stative. Umuva ga nekako je. Sve snage, Filipe, gađa i gol, jebote. Što i sve snage. Je to, Boga mi. Da. Šta radi ovaj bre sudija? Šta je s njim? Nemam pojma ko me dao. Ne znam ko me dao žute kada. Yeah.
bre, Piljo, svaka ti lopta pobegne. Tako, drugi. Ima iskustvo. Ima ono, je lagan, je on, je lagan. Kim li je sljedeći u desu? Ne znam.
Da, pa dobro je pilja, okej, što je vujica za mene. Mlađe ovdje u kartonima. Ajmo,
briga, sudija. Come čeka loptu i... Vaske, pazi na ofsaj! Da bi drugi žut. Sada sreće Galić je ga tu. Rešava probleme. Ajde, daj ga! Pa idi bre, dete bre, idi bre, izađi bre, napolje bre. Znači, drugi put sam pred golmanom ne da gol. Ajde, beži. Isto sam pred golom bio promašio gol. Aj. Univera, bre.
Cane. Da, nema. Cane, ta nema. On bi verovatno ovo dao. Pa dao bi Cane ovo. Mislim, preko. Čekaj, jebote. Njegov centar šut. On centrio kad je dao. Thank you.
odmah bre, sam si. Offside je od njih 10, ima ispred njega je. Što ulazi u igru, hoće ući u igru bez štita. Yeah.
Ne treba.